Zašto ste dozvolili da ovakvi budu? Policija, kako ste dozvolili ovo? Zašto ovo dozvoljava? Po komu? Možete da nas odete, molim vas. Znam, ali policija im dozvoljava. Policija, zašto im dozvoljavate? Policija! Policija, gdje je policija? Uhapsi ih i vodi! Policija! Hapsi ih! Policija! Policija, uhapsi! Skloni ih, policija! Zašto ne reagujete? Snimamo vas, policija! Policija! Policija, reaguj! Policajci, koga štitite? Privedi, policija, reaguj! Idemo dalje! Idemo dalje! Ne padaj na provokacije, idemo dalje! Policija! Vodi vrata! Vodi me! Vodi! Koga štitite, bre, alo? Samo to slikaju. Koga štitite, bre? Mi kući. Ej, mi kući. Mi kući, kući mi. Znači da završimo to. Ajde, pojete se. Dobro, idite tamo, ajde, završimo. Jeste, dobro, ste istikali, ajmo, pojete. Idemo, a što niste odmah, čovječe, što ste im dozvolili? Zato što im je nešto rekao. Ajmo. Pitam kao građanin, čisto. Dobro, zvolite, pomerite se. Znači niste vršili dužnost pa sad vršite. Koga zove? Kako mu dozvoljavate da zovem telefonom? On zove telefonom! Pa kako on je u postupku? Kako zove telefonom, čoveče? Koga zove? Dajte Koga da čujemo. zove?
Andriju, a? Čekaj, bre. Može. Mamice, jebe. Evo ga. Telefonira pred policijom. Strašno. Dobro, čekaj. Aj skloni se kola. Evo idemo.